Grad Pirot je i do sada dobro sarađivao sa ministarstvima poljoprivrede i obrazovanja i ta saradnja biće nastavljena, rečeno je tokom posete državnih sekretara ovih ministarstava, Danijele Mirjanić i Nebojše Bogdanoviće Pirotu. Izrazili smo nameru da se Pirot razvije u ovim oblastima, a grad izdvaja značajna sredstva za unapređenje poljoprivredne proizvodnje i za infrastrukturno uređenje obrazovnih ustanova i nesmetano funkcionisanje obrazovnog procesa. Ali mi je posebno drago što sam od predstavnika i državnog sekretara Ministarstva prosvete čuo još jednom jasno opredeljenu nameru Ministarstva da podrži inicijativu grada Pirota o osnivanju fakulteta organizacionih nauka u Pirotu, odnosno tipa tog fakulteta u okviru Univerziteta u Nišu, jer je to inicijativa koja će sigurno preporoditi Pirot u narednom periodu. To je istorijska odluka i ja se veoma radujem toj inicijativi i veoma sam rešen da to isteramo do kraja. Uz pomoć države to ćemo i uraditi. Mi taj posao zajedno radimo već nekoliko godina i sad smo na, bukvalno rečeno, na pola koraka da taj trud realizujemo. I naravno, svugde su me pitali, a što baš Pirot? Pa zato što je Pirot pogodno tle, zato što imamo razumevanje i zato što imamo tako jaku inicijativu i samog Pirota da jednostavno mi samo treba da damo mali vetar u leđa i da se to realizuje. Ulaganje u poljoprivredu su ove godine bila rekordna, rekla je Mirjanić i dodala da ministarstvo sve subvencije poljoprivrednicima će isplatiti do kraja godine. Značajne su i ulaganja u ruralni razvoj. To je jedan strateški sektor vezan za Republiku Srbiju. Tako da vlada Srbije i ministarstvo poljoprivrede ima u fokusu poljoprivredu u svom daljem razvoju, kako kroz niz različitih mera iz nacionalnog budžeta, tako i kada je u pitanju IPARD fond. Mera 7 IPARD-a, gde se konkretno radi o ruralnom turizmu, je svakako važna i ja pozivam poljoprivredne proizvođače da obrate pažnju i da uvek prate sajt ministarstva poljoprivrede. I da vas podsetim, izdvojimo 56 miliona dinara godišnje, ali sa ministarstvom poljoprivrede smo radili na tome da Pirot dobije sertifikate o geografskoj oznaci porekla za peglanu kobasicu, za ćilim i za kačkavalj i nastavit ćemo sigurno saradnju u ovim oblastima. U nastavku posete predstavnika Ministarstva poljoprivrede i obrazovanja održana je i konferencija pod nazivom Pirot, grad bogatog nasljeđa i prosperitetne budućnosti.